gospodo. Da nastavim? Izvoli, da, evo, i Darko će nastaviti komunikaciju. Pa mislim da sam sve rekao, stojim pri svom stavu. Za mene ona, znači, folirant, i uvek ću komentarisati kao temu. Što se tiče tih svađa i rasprava, evo, ja moram javno da kažem, kao što sam i Galetu rekao, meni uopšte nije u interesu te svađe, ono, Dina Ripo, ti si ovo, ja sam ono, znači, stvarno je preglupo. Ja sam rekao, neću da diram prvi, totalno ću da se povučem iz te priče, iz tih nekih glupih svađa i rasprava. Evo, to javno govorim. Ako prvi započnem, nek me svako ovde osudi slobodno. Stojim pri svojim rečima, tako da što se mene tiče, ja sam neko ko neće uopšte ni da razvaja ni da spaja ljude. Ja sam to već i sezone u sezonu ponavljam. Neka oni imaju svoju priču, ja ću ih komentarisati u skladu sa tim kako se budu ponašali to, kao neko ko će dobiti, eto, reč da iznese svoje mišljenje. Tako da, eto, što se toga tiče, van ovog stola, peckanje, bockanje sa moje strane, takođe i sa Mioninom, mogu slobodno i u njeno ime da kažem, znači, tih stvari neće biti, tako da, što se, nikad nije ni bilo, ali evo, javno da kažem što se nas tiče, znači, ali ako neko prvi napadne, i tekako znamo da se odbranimo. Dobro, tu ste da iznosite vaša mišljenja, pa ako se sukobite u tom smislu. To ću uvek iznositi, to jasno da znaju, na način na koji ja želim, kako ja vidim, kako ja osjećam da treba da pričam. Neću se libiti toga da iznese svoje mišljenje, makar bilo i najsurovije, ali što se ovih peckalice i ovih gluposti tiče, apsolutno nisam više za to. Eto, iskreno. Hvala, odmah ćemo čuti i Anđelu, da čujemo njen odgovor. Pre svega, ajmo, Anđela, da se osvrnemo na to što je Miona rekla, da si ti namerno ubacila nju tu neku priču, da bi spinovala priču zapravo i da ti zapališ iz tog odnosa sa Gastazom. Da, pa mislim, jako mi je drago što si je postavio naredno pitanje. Upravo to, da sam ja apsolutno samo isključivo njenu viđenje svog videoklipa koji sam italijski komentarisala time, da vidim da ona prosto, da smatram da se on njoj dopada, ta njegova energija, da vidi neke bolju perspektivu kod njega, to sam još i tada rekla. A što misliš da Ša ima staračku energiju? Pa dobro, to sam mu rekla u raspravi zbog tih nekih, eto, pričali smo o godinama, o tim nekim, nekoj toj suštini koju ja pričam od samog početka što se tiče njihovog odnosa. I eto, to sam rekla zbog toga. Sad mi je smiješno kad si mi ponovio. Mislim, ne znam šta da ti kažem. Ne bih sada se vraćam na to. Za ovo, za Mionu, nekako zaboravit ću šta sam htjela da kažem. Pa eto, mogu kasnije možda to. Da, ajde, naravno. Da. Ja sam tu isključivo nju komentarisala, kao što si stvarno, mislim, to jeste moje mišljenje da ona njega tako posmatra. Tu Ša nema veze sa tim, kao ni Gastos. Apsolutno isključujem njih dvoje, tu sam mislila isključivo na Mionu. I onda ako ćemo tako, ja se nisam povukla zbog toga, niti to mene nešto uopšte remeti. Tako da ja se uopšte nisam povukla iz nikakvog druženja što se tiče mene i Gastosa, naprotiv. Evo, mi smo do dan danas provodili, što kažu oni, sve smo bliži i bliži. Tako da to apsolutno nije nikakav argument. A što se tiče sad Ša i ovoga što je rekao, ja ću morati ponovo da istaknem, jer prosto ja sam realna. Nikada mu nisam u prolazu dobacila dok je ona meni pjevao pjesme. Nije ovih dana, ne kažem, ali jeste u prethodnom periodu. Juče mi je prvi dobacio u sobi i tako i nastala rasprava. Šta ste desilo u sobi? Pa ništa. Miće je došao, koliko se sjećam, da li da mijenja baterije ili nešto. Ja sam rekla, dođe i do mene i do ovih devojaka koje spavaju, jer prosto je to nebitno. Sad postoje dvije devojke koje spavaju uvijek. Postoje tu, ja je zovem komšinica Kristina, ona uvijek spava, sad je i Mrvica sa njom i cijela ta ekipa uvijek spava. I ja sam rekla da dođe do nas, nisam samo ja, pa kao da dođem, nego ima nas tri. Tako da to je to, on se pronašao u tome jer je bio u krevetu, stvarno nisam mislila na njega, ali nebitno. Tako je krenulo naspravo, tako što se on pronašao u tome što sam ja rekla, dođe do mene i ovih što spavaju. A njih dvije spavaju stvarno, tako se potrebilo. Rekla si mu tada da ljubav ne može da se kupi, džaba njemu pare koje ljubav ne može da kupi. Da, mislila sam na pjesmu. Tako je, mislila sam na pjesmu, konkretno što se tiče Mione. Sada se ne vraćam na prije šta je bilo, tako da mislila sam na pjesmu. Ali sve sam ja to već negdje rekla, Darko, znaš, mislim, to nije da sam ja sad došla i izmislila toplu vodu. To je moje mišljenje od prvog trenutka. I da, kada sam ja iznela to mišljenje, samo na mnogo finiji način, mi smo tada prvi put zapravo ušli u sukob ja i Ša. Tako da to, opet se vraćam na ono da to nije sukob od prije tri godine, dvije ili godinu, nego od prije mjesec dana. Tako da, eto, nema šta. To za tu staračku energiju, kažete, i to mi je došlo, stvarno mi je sad presmišno. Neka inspiracija u trenutku, ali ne bih se sad... Tebi inspiracije ne manjka, to vidim. Kako komentarišeš to što Ša kaže da si ti ljubomorana na njih, jer je njima veza uspela, a tvoja svaka je propala?
pa okej, okej, nemam problem sa tim. Onda bih ja mogla, na primjer, da se nadovežem, da kažem da jesu meni veze propale, njemu su dva braka. Razumiješ, kad bismo se čerali, ali nećemo se čerati. Apsolutno prihvatam, rekao je da će da me neće u tom smislu, da mi neće dobacivati, da neće da započinjati prvi neke rasprave. Neću ni ja, ja nemam potrebu za tim. Kažem ti, kad mi neko dobaci, ja ću uvijek da uzvratim, kao što je bilo juče. Potrebu za vređanjem nemam. Zaista smatram da složila bi se. Zato ti kažem sada, ponavljam te neke stare stvari, stvarno bi mi bilo više blamantno. Po 17. put, ok, desi se to, ne kažem, ali sad bi mi bilo na silu. Tako da, kažem ti, nemam problem, neću ih... Znaš šta je problem u stvari? Da, moram da ti kažem. Problem je što ja ako iznesem svoje mišljenje, kao tada prvi put kad sam ga iznijela, što ima mnogo ljudi u kući što misle kao ja, ali niko ne iznese, niko nije dovoljno dobra budala kao ja da kaže, da ne bi ušao u sukob. A što, ne smeju od Ša, od Mione? Pa ne, ne žele da se zamjeraju zato što trenutno imaju dobar odnos. A onda kad eskalira to zbog neke sitnice, zbog prodavnice ili nečega, onda saspu sve u lice. Tako da, to ćemo vidjeti u nastavku. Ja sam svoje rekla, mislim da je i on meni. To je ono što sam rekla juče za njega kad nas je komentarisao da sam nebitno, da sam ja fake, da nije ovo. Ono, ja sam rekla, meni uopšte nije problem što on to misli. Mislim, meni nije niko problem. Ali je rekao, bolje mi je da mi kažeš odmah otvoreno u lice, nego kao sve super ste, slatki ste i onda sutra u prvoj narednoj raspravi ti si polirant, ti si fake i slično. Tako da ja s njim nemam problem, znam što mi misli, znam ja što o meni misli. U rasprave neću ulaziti bez potrebe kao što neću ni sad. Imaju pravo na svoje mišljenje i da sam fake i da sam folirant i da nisam. To je sve okej, u skladu sa mojim ponašanjem. Oni imaju pravo da vide određenu situaciju na svoj način. Tako da, eto, ne znam šta ti još nisam odgovorila, ako postoji to nešto. Ne postoji za sada, a opširnije ćemo ti ja u 4 oka, nasamo u nedelju. Darko, hvala ti puno. Hvala tebi. Anđela, komentarišemo i dalje ovu temu. Volao bih Miljanu još da čuje. Miljana? Dobro večer, Darko. Dobro večer, Miljana. Polno si pratila, video sam od početka noći celo ovu frku Anđela, Gastos, da li je trebalo da je brani, da li nije, da li je on to osetio ili ne, da li je ona bila previše surova u toj svojoj odluci da se distancira od njega, šta kažeš ti? Pa znaš kako, Darko, šalim se. Dobroveče, Darko, tebi, dobroveče poštovanim gledalcima, ja nikad raspoloženija, nikad ornija da razgovaram sa tobom, tako da ću da skratim. Što se tiče Anđele i Gastosa, zaista meni se apsolutno oni sviđaju. Njihov odnos mi se sviđa, naravno. Videla sam danas da se Anđela zagrejala baš za Gastosa jer je ispoljila ono što, na primjer, ja tražim od svog partnera, iako mogu sama da se branim, da me odbrani u trenutku kada me neko napada. Razumem ju u potpunosti, s obzirom da sam i ja takva. Naravno da je nju zabolilo, to sam i ja prokomentarisala prva, zbog čega Gastos ima taj poriv i tu potrebu da brani Enu. A kada se raspravljala, ja neću sada pričati ni Šaju pravu, ni Miona, ni Anđela. Nebitno ko je kriv, zar je važno ko je kriv kad se sve to desi, nebitno je sasvim. Nebitno je sasvim, mogao je da ustane i da skrene pažnju Ša u smislu nemoj tako da budeš prema njoj brutalan. Ono što je Ša pričao, pljuckaš po imanju, znaš šta si radila i ostalo. Pričam sada konkretno o toj situaciji i naravno ona je pustila vreme da vidi. Naravno da je to zasmetalo. Naravno imala je zakasnelu reakciju, nije reagovala odmah, ali joj se danas kaže da nije znala da je Gastos, kao što je rekla, srčan i da ima to u sebi. Smatram da je trebao da je odbrani, bez obzira da li je u pravu ili u krivu, i da skrene pažnju Ša, jer nema potrebe da neko vređa njegovu simpatiju, pogotovo ako ima poštovanja prema njemu, kao što izjavljuju jedno drugom poštovanje, i da se toliko godina znaju. Ali smatram da je ovo samo nešto što je ona zamerila i što smeta Anđeli, i da je samim tim pokazala da joj je konačno stalo do Nenada, do Gastosa, i da smatram da će se oni pomiriti. Kakav utorak, malo vina i rešit će se celokupna situacija. Smatram da trajno nisu prekinuli odnos i bilo bi šteta da se prekine ovakav odnos. Ja jedino za ovu ljubav navijam u kući jer je osnovana na zdravim temeljima. A šta ćemo sa tim vinom? Ti kažeš eto malo vina i bit će to sve kako treba. A šta ako baš to vino bude tačka razdora, budući da Anđela priželjkuje tu flašu da bi videla Gastosovo pravo lice? Pa što se tiče njegovog pravog lica, on kad bude popio dobit će samo zajebancu i sprdnju još veću nego što... Znači tako ga radi to?
Da, radi ga na sprdnju i na zajebanciju. On kad je zaljubljen, bio je u dugoj vezi u prethodnom reality u kom smo bili. Nikada u životu nije pogledao kada je u ozbiljnoj vezi bio i kada je cenio i poštovao devojku. Ne pričam za ove devojke, idim i dođim i sad i nikad ili još jedno. Ko Rajačić ti ima? Pa, ne znam o kome pričaš. Poznato, nije mi poznato. Tako da, otpevaću ti naravno za vreme reklama, sa zadovoljstvom. Tako da, Darko, mislim da nisu trajno i sigurno sam prekinuli odnos. Naravno da je Anđeli zasmetalo, jer samim time je pokazala da se još više vezala za njega i da je stalo što nije tražila od mene da je branim. Razumeš o čemu ti pričam? Nego od Gastoza. Smatram da će se pomiriti, da će pričati. Oni se nisu ni svađali, Bog zna šta koliko, ali mi se sviđa da Anđela konačno pokazuje zainteresovanost i samim tim što je njemu skrenula pažnju. Smatram da Gastos treba da je brani, ne treba da se meša u ženske svađe, ali kada je muškarci prozivaju i vređaju, pogotovo njegovi prijatelji, treba da stane, da bude zaštitnički nastrojen prema njoj i da stane u njenu odbranu. Meni su oni prezanimljivi, kao što sam rekla. Njihovo muvanje mi je preinteresantno. Razumem i zbog čega imaju podršku Napolju, zato što su toliko interesantni i taj sklop energije, dva različita sveta. Znamo da minus puta minus daje plus. Tako da dva različita sveta, dve suprotne energije. Anđela odmerena, smirena, Gasto zajebant, suprotnosti se privlače, tako da će oni kad tad, kao što sam rekla, sačekat ćemo do nove godine najkasnije. Ja delim tvoje mišljenje, zato su meni prošle godine bili toliko interesantni i kad Čevenda i Samir bili, razumeš? Pa da, da, ti si se... On kulturan, normalan, fin i smiren, ova sve suprotno, lajte. Pa da. To ti otprilike, mislim, ne može da se uporedi. Dobro, šalim se, da. Ne može da se uporedi, ali to ti je to i ja se nadam i iskreno, prva veza koju će se, mislim, bilo je veza, ali u ovoj sezoni koju će se obradovati i koju ću zaista podržati i koja mi je zaista normalna i interesantna i oni kao par su Anđela i Gastos, tako da forever. Hvala ti mnogo, Miljana. I htio bih samo da iskoristim priliku Sneži da čestitam rođendan, da nam je živa, zdrava i lepa i slatka i vredna i sve što naumi i da ostvari. To bi bilo to za sada od Darka Tanasijevića, a verujem da jedva čekate da vidite, ali i da čujete i ocu i da čujete kome će i oca postaviti pitanje.